Znači, praćena je grupa lica za koja se pretpostavlja da su bila u mreži pomagača Ratka Mladića i kao što je gospodin Vukcevic rekao, akcija je izvedena juče, počela je posle podne, završena naveče. Radovan Karadzic koristio je lažni identitet i lažna dokumenta na ime Dragana Dabića. Bio je vrlo uverljiv u skrivanju svog identiteta, a to govori činjenica da je radio i bavio se alternativnom medicinom, tako zarađivao novac, radio u jednoj privatnoj lekarskoj ordinaciji i poslednje mesto prebivališta bilo je opština Novi Beograd. Postupak je sledeći. Istražni sudija treba u roku 3 dana da donese rešenje o tome da li su ispunjeni uslovi za njegov transfer u Hag. Onda on ima na to pravo žalbe. Isto je rok 3 dana i van rasprave vreće okružni sud u Beogradu odlučuje o toj žalbi isto u roku 3 dana. Koliko mi je poznato, istražni sudija je doneo već rešenje u kome je naveo da su ispunjeni uslovi za njegov transfer u Hag. Hoću da kažem da ću ja uložiti žalbu na rešenje istražnog sudija o ispunjavanju uslova za ekstradiciju u Hagu. Ne mislim da će ta žalba biti usvojena, nego jednostavno hoću da im poremeti koncepciju da ga ne isporuče kako su planirali danas ili sutra, razumete? I to ću iskoristiti zakonsku mogućnost da to podnesem poslednjeg dana, to je petak. Znači, Radovan se osjeća odlično, čak i mirniji od mene, razložan, razumete? Zdravstveno je dobar. Mogu čak i da kažem da je pun optimizma, on zna koliko je kriv, koliko nije kriv, mada se sudu kako nikad ne veruje, on tome sudu ne veruje, ne priznaje ga, ali šta je tu je. Optužnica je uručena, znači... Komentar, zato što zaista stvarno katastrofa. Šta čini naša vlast? Stvarno katastrofa. Ne znam, mislim da je kraj srpskog naroda, Srbije je davno bio kraj.